Nećemo dizati šatore. Prenoći ćemo u ovoj pećini. U redu! Duboka, mračna pećina. Savršena za priču koju sam spremila za večeras. Samo nam treba vatra i spremni smo. Naravno. Vraćam se odmah i donosim drva iz duboke, mračne, nimalo strašne šume. Hvala! Dobro, mogu ja to. Na tri ću skočiti i dohvatiti te grane. Jedan, dva, tri! Dođite, grančice, grančice! Gladni je od vučje kanđe! Gde li je ta skutalu? Izvolite! To je sve! To je sve što sam mogla da nađem, znate. Nema puno drveća naokolo. Ma, dovoljno je. Sedi malo sa Rainbow Dash. Nego, gde sam stala? A da, kod onog strašnog dela. Hej, šta kažete da ja večeras ispričam priču? U redu. Samo gledaj da bude strašno. Bio jednom jedan jako, jako dobar poni koji je živao na svetloj i sunčanoj livadi gde je svakog dana bilo duga i puno veselih prijatelja. Bez uvrede, ali nije baš priča za logorsku vatru ako se niko ne trese. Čula sam da baš ovu šumu progoni bezglavi konj! On galopira noću! Ako taj poni nema glavu, kako uopšte zna kuda treba da ide? Pa ako je bez glave, nije bez mozga. I traži male izgubljene ponije. Pa gde mu je taj mozak? Strah je bio opipljiv u vazduhu i više niko nikada ništa nije čuo o njima. Nikada? Nikada. Ne brini, bit ćeš sigurno večera sa mnom. Nije valjda već vreme za spavanje. Bojim se da jeste, šećeru. Ali, nismo pevale pesmu uz logorsku vatru. Što se mene tiče, ja sam spremna. 10 ljudi gusara došlo u moj krevet. Jedan pao s kreveta, ostalo ih 9. Jedan ljudi gusar postao je meden, prosto se istopio, ostao ni jedan. U svakom pogledu, prošla mi je strava, sad je sve u redu, može da se spava. Rekao, u svakom pogledu, prošla mi je strava, sad je sve u redu, može da se spava! Laku noć! Lepi snovi! Laku noć, lepo spavajte! A da otpevamo još jednu pesmu! Hoćete? A šta kažete na takmičenje u igranju? Volite igranje! Šta kažete da pretvorimo ovu pećinu u diskoteku? Imam sjajnu ideju! Žmurke, ko je za? Možda sutra. Da li postoji neki razlog što nemaš nameru da spavaš večeras? Naravno da ne. Ja samo volim da kampujem i da se družim sa Rainbow Dash. Toliko da ne želim da propustim ni jedan minut spavajući. Kome je do spavanja? To je lepo sa tvoje strane, ali ja moram malo da odmorim i to odmah. Ovo nije u redu. Zaspaću. Niko me nikada neće pronaći.